Želim tortu sa svojim omiljenim Skittles bombonama. Lako, a bitno je ne štedjeti bombone. Treba ukrasiti svu površinu torte. A onda će biti mnogo lepa i slatka. A da bombone ne padnu, uradit ću još nešto. Moram napraviti testo za to. Treba mi brašno, mlijeko i jaje. A sad to sve dobro mešam. Skoro sam završila. Sad testo treba razvaljati i seći na dugačke kriške. Tako je, odlično mi ide. Ovim trakama ću pokriti bombone. Sad torta može da ide u rernu. Svaka mi čast. Sad se mogu odmoriti. Ne valja spavati tokom kuvanja. To je neodgovorno. Jel vam se sviđa moja tortica? Pogledajte kako je lepa i ravna. Ali to nije sve. Želim da sva torta bude šarena. Da bih to uradio, treba će mi fen za kosu, uz pomoć kojeg ću rastopiti boju sa bombona. Savršeno. Ostalo je samo dodati bombone. Tako je. Jao, izgleda da je torta spremna. A vreme je da je izvadimo iz rerne. Sigurna sam da će se Betty dopasti ova lepota. Dala sam sve od sebe. Nije loše, ali moja torta je svakako bolja. Mislim da je to pravo remek delo. O da, čekajte, moram i ja da spremam. Moram hitno ukrasiti tortu slatkišima. Zato ću koristiti specijalni uređaj. Ali, kako upravljati ovim? Treba mi bombone na torti, a ne po celoj sobi. Ups. Pa, to je to. A Betty, vreme je da zabereš ko će biti pobednik. Prijetno. Wow, sve torte su veoma lepe. Osim one što je Emma napravila. Ali možda je barem ukusna? Pa nije obična torta. Da vidimo kakva je ova torta. To je mnogo bolje. Bako, tvoja torta je veoma ukusna. Ostalo je da probam torticu kuvara Zaka. Izgleda mnogo dobro. O, da, a ukus je još bolji. Poješću svaku bombonu. To je nerealno ukusno. Zak, pobedio si. To, znao sam da će tako biti. Ovaj put mi se jede torta od lubenice. To je veoma zanimljiv izazov za mene. Nadam se da ću smisliti kako da napravim tortu od cele lubenice. Tačno znam da prvo treba skinuti koru. Za tortu će mi trebati samo pulpa. Skinut ću koru uz pomoć specijalnog uređaja. Tako je, odlično mi ide. Gotovo. Sad treba isteći lubenicu u obliku kora za tortu. Jao, a ja se neću tako mučiti. Uradit ću sve mnogo lakše. Samo ću isteći lubenicu na pola. I izgnječiti pulpu. Tako je. Zatim ću dodati malo želatina u jednu polovinu. A bitno je sve raditi pažljivo. Cool, Bako. A ja ću razbiti svoju lubenicu ovim. Tako je. To je baš zabavno. Pazi, sve ti leti na strane. Jao, izvinite, malo sam se zanela, ali ne brinite, skoro sam završila.
Pogledajte kako privlačno izgleda ovaj deo lubenice. Ali neću ga tako servirati. A bit će mnogo bolje ako ukrasim lubenicu različitim slatkišima. Onda će da ličiti na pravu tortu. Marshmallow. Onda lizalice i gumene bobone. Tako je. Nemate vi pojma. Svi znaju da prava torta mora imati nekoliko spratova. I ja ću imati baš takvu tortu. Tako da ću svaki sprat lubenice zalepiti uz pomoć kreme. Zatim kremu treba izravnati. Također bi bilo lepo dodati malo boje. Dole će moja torta biti zelena, a gore crvena. Odlična kombinacija boja. Izgleda dobro. A moje žele od lubenice je spremno. A jedina sam spremila nešto tako neobično. Torta ne mora biti neobična, pre svega treba biti ukusna. Moja torta izgleda kao prava lubenica. Napravio sam i oči i stvarno je baš slatko. Betty, je vreme da izabereš najbolju tortu. Ema, šta si to uradila? Samo si nabila bombone u lubenicu? A nije ni to loše, naravno. Ali drugi su se trudili mnogo više. Ni ukusniji nešto. Jela sam i lepše torte. Da vidimo šta je kuvar Zak spremio za mene. Njegova torta izgleda predivno, ali da li je ukusna? Neverovatno je. Ostaje da probam bakinu torticu. Sudeći po teksturi, to je žele. Da, upravo sam, to je žele od lubenice. Obožavam. Bako, ovaj put si najbolja. Jao, baka je najbolja. Ovaj put spremite mi tortu sa mojom lutkom. Sa lutkom? To će biti teško. Samo ne za mene. Zar me niste prepoznali? To nije lutka, to sam ja. A, unuko, tako je. Ja ću koristiti voće za svoju tortu. Treba mi puno voća. U suprotnom, tortica neće biti tako slatka kao moja unuka. Pogledajte, odlično mi ide. Ostalo je napraviti frizuru i to je to. Ideja je cool, ali to uopšte ne liči na Betty. I ja isto mnogo volim voće i bobice. Nemam vremena za časkanje, moram početi da radim. Za to će mi trebati ruke. Napravila sam oči, a ovo ću pojesti. Baš ukusno. Evo ih, žele oči. Od ovog ću napraviti usta. Mislim da izgleda baš slatko. Ostalo je dodati žele kosu i to je to. To liči na neko čudovište. Pre nego što počnem da radim sa tortom, moram promeniti njen oblik i učiniti je okruglom. To sam brzo uradio. Sad mi treba lutka koju ću staviti u ovu tortu. Pogledajte. Torta će biti kao velika lepa haljina. Skoro sam završio. Treba što više šlaga i kreme. Tako je. Ali lutka je plastična, nije jestiva. Gledajte svoje posla. Znam šta radim. Ostalo još malo. Preostalo je samo sipati sirup. O da, to mi je omiljeni trenutak u kuvanju. Jeste spremni? Sad će biti veoma lepo. To je to, sve je spremno. Idemo. Betty će biti oduševljena. A Betty, prijatno.
Sviđa mi se svaka torta. Ali probat ću prvo ono što je baka spremila. Ukusno. Ema, šta si ti spremila? Zašto ova torta ima tako strašno lice? Ne, to sigurno ne liči na mene. Nadam se da je ova torta barem ukusna. Obična je, jela sam i bolje. Ostaje da probam posljednju tortu. Ona izgleda najbolje. Baš mi se sviđa ova lutka, liči na mene. Sad ćemo saznati da li je ova torta ukusna. To je nerealno. Zak, čestitam na pobedi. Da, ja sam najbolji. Prvo što želim, to je Coca-Cola. Nadam se da me nećete razočarati. Šta kažeš? Kola to nije zdravo. Lako, tu nema šta da se sprema. Treba samo uzeti običnu kolu. Ja hoću da je otvorim i da probam. Mislim da se Ema neće naljutiti ako uradim to. Ukusno. Mnogo volim kolu. Jo, sve sam popila. Znači ipak ću morati da je spremim. Dobro. Stavit ću u šerpu nekoliko čokoladica da bi se istopili. Ovako. Odlično. Dalje. Juj, kako boli. Opekla sam se. Unuko, moraš imati specijalne rukavice. Uzmi da se više ne bi opekla. Hvala, bako. Dakle, sad ovu tečnu čokoladu treba sipati u flašu da bi Ema mislila da je to obična kola. To nije sve. Sad mi trebaju M&M's bombone. Samo kako da ih otvorim? Jao, trebaš skinuti rukavice. Tačno, hvala još jedno, bako. Otvaram pakovanje i sipam bombone u flašu. Verujem da je to ukusno, ali uopšte nije zdravo. Deca ne smeju piti kolu. Ja ću koristiti borovnicu i med. Kada pomešam to, ispašće nešto mnogo ukusno. Sipat ću što više meda. A bitno je sve to dobro izmešati. Ovako. Odlično, ali to nije sve. Sada flašu treba staviti u frižider da se ohladi. Dok čekam, mogu nastaviti da pletem. Ma to su sve gluposti. Ukusno piće se pravi od sasvim drugih sastojaka. Prvo ide roza Nutella. Baš je lepa. Znam da Nutellu vole svi. Od nje ću napraviti odličnu jestivu flašu. Sad unutra mogu praviti šta god poželim. Naprimjer, mogu napraviti torticu od šlaga, jagoda i kora. Sad treba svu ovu lepotu skupiti. To je to. Prijetno. To je previše teško. I kod mene je čokoladna kola, ali bilo je mnogo lakše napraviti. Čekajte, a gdje je baka? Gledajte, dok sam čekala isplela sam prelep džemper. Jo, moja kola je sigurno već spremna. Idem sad kod unuke, daću joj da proba. Jo, što mi je? Zaboravila sam na etiketu. To je to. Pa, vreme je da probam vašu kolu. Prvo ću probati ono što najviše liči na pravu. Izgleda da ima nešto u njoj. Nadam se da je to nešto ukusno. Wow, to je čokoladna kola. Cool. Ovdje su i moje omiljene bombone M&M's. I veoma ukusna čokolada. Sviđa mi se.
Sad ću da probam dve ostale kole. Da li ću uzeti ovu kolu u sredini? Wow, unutra je nešto gusto. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Oho, ovo liči na neki sirup. Med sa borovnicom. Baka zna šta najviše volim. Pa ostao je posljednji kandidat. Sad ću probati ovu glamuroznu roze kolu. Oho, izgleda da se unutra nalazi neka torta. To ću saznati kad isečem flašu. Oho, to je stvarno torta. Baš je ukusna. Šef Rose je pobedila u ovoj rundi. Čestitam. Bilo je očigledno. Nisam uzalud izabrala profesiju kuvara. Ovaj put morate spremiti hamburger za mene. Hamburger? Naravno, najbolja sam u tome. Šta? Hamburger? Ali to nije zdrava hrana. A Suzy čak ni ne sluša. Pa dobro, imat ćemo manje konkurencije. Za početak treba spremiti pljeskavice. Spremit ću je sama. Sa ljubavlju prema unuci. Ko će još osim bake napraviti pljeskavicu u obliku srca? To je to. Sad ću ispržiti. Uskoro ću se vratiti. Pa šta sad? Ja ću samo napraviti ne samo pljeskavicu, već i lepinje. Osim toga, svaka lepinja će biti različite boje. Emma sigurno nikad nije jela tako lepe i šarene hamburgere. Sad samo treba ispeći lepinje uz pomoć brenera. Ovako. Jao, moja pljeskavica miriše prelepo. Emma sigurno neće moći da odoli. Miriše stvarno cool. Čekajte, šta? Već treba da spremamo? Prokletstvo, neću stići. Morat ću da naručim hamburger iz McDonald'sa. Emma ga sigurno voli. Dobro je što hranu iz Meka tako brzo dovoze. Od svih ovih sastojaka ću napraviti svoj hamburger. Ako bude u prodaji, neka se zove Suzyn hamburger. Mislim da će Emma biti oduševljena. Kako neko može biti oduševljen brzom hranom? A mnogo bolje je hamburger od šefa. Takvi hamburgeri Emma sigurno još nije probala. Uložila sam dušu u njih. Pogledajte kako su lepi. A zar hamburgeri moraju biti lepi? A bitno je da budu ukusni. I zapravo duše je malo. Treba spremati hamburger s ljubavlju. Ja dobro poznajem svoju unuku. Ona može spremiti sebi hamburger koji voli i bez mene. Odakle da počnem? 1, 2, 3, 4, 5. Idem da jedem opet. Probat ću prvo ove lepe hamburgere. Nadam se da nisu samo lepe, već i ukusne. Da, nisu loši. Ali jela sam bolji. Dalje ću probati ovaj. Šta? Kakva je to gomila? Da li moram sama da napravim hamburger? Ne, bako. To si ti trebala da uradiš. Wow, ovaj hamburger mi se mnogo sviđa. Nadam se da nisam veliki, već i ukusan. O, da. Kao da je napravljeno od svega što volim u McDonald'su. Ovo je definitivno najbolji hamburger u ovoj rundi. Suzy, čestitam na pobedi. O, da. Ja sam rekla da Emma mnogo voli hranu iz Meka. Jeste li spremni za još jednu rundu? Ovaj put morate spremiti palačinke. Lako. Već puno godina spremam palačinke za Emmu. Sigurno znam koje ona voli. Prvo ide brašno. Inače imam najbolje brašno. Treba ga promešati sa jajem i mlijekom u dubokom tanjiru. Od toga će ispasti odlično testo. Mešati rukom je prošli vek. Danas postoje posebni uređaj za to. Treba staviti sve sastojke u činiju
Jo, samo što ja ne volim baš mleko. Kola je mnogo bolja. I zapravo što ne bih stavila u testo sve što Ema voli. Naprimjer, bombone Skittles. A još chips Doritos. Ni malo marshmallova neće škoditi. Da, sad to sve treba izmešati. Ovaj aparat će mi pomoći da uradim to. Sigurna sam da će to biti odvratno. Ja sam, za razliku od vas, napravila savršeno testo za palačinke. Već je veoma ukusno. Sad ga treba staviti u špric, uz pomoć kojeg ću ga sipati na tiganj. Napravit ću puno malih palačinjaka. Izgleda da se baka smorila. Hej, jeste li sa nama? Jao, nešto sam se zamislila. Vreme da počnem da pečem palačinke. Ema mnogo voli medvediće, tako da ću napraviti palačinke u obliku glave medvedića. Wow, nisam znala da je to moguće. Ali zašto se tako mučite? Ja ću samo sipati svo testo u tiganj. Malo sačekati i to je to. Suzy, tvoju palačinku čak ni psi neće jesti. Moje palačinke izgledaju mnogo bolje. Postaće još ukusnije kad dodam sveže jagode i slatku bananu. Osim toga, bit će ih mnogo zgodno jesti, jer ću ih nabosti na štapić. I ne smem zaboraviti na čokoladni sirup. Učinit će moje jelo još slađim. Priznajem, to nije loše, ali Ema će ipak izabrati medvediće. Pogotovo ako ih polijem šlagom. I napravit ću male nosiće od borovnice. Baš su slatke. A uz pomoć čokoladnog sirupa ću napraviti odlične oči. Šta? Jeste li već završili? Kako to? Zašto se moja palačinka zaglavila? Ema, hoćeš moći da je probaš ovako? Jao, kakvo je to čudo. Prijatno, Ema. Jao, kako je sve lepo. Osim treće palačinke. Šta je to? Izgleda kao da je već neko jeo. Odvratno. Ovo sigurno neću jesti. Smrdi na nešto. Fuj. Želi da me ubije? Ne, to ne valja. Dobro, probat ću ove male palačinke. Wow. Baš ukusno, mnogo mi se sviđa. Ostali su samo ovi slatki medvedići. Pogledajte kako su slatke. O da, još su i mnogo ukusni. Bako, stvarno praviš najbolje palačinke. Čestitam na pobedi. To, ja sam rekla da najbolje poznajem svoju unuku. Čokolada protiv žvake. Vidjet ćemo ko će pobediti. Već znam odgovor na ovo pitanje. Pogledaj kakav dobar aparat sa čokoladi sam dobila. Ne znam ni šta da izaberem, ima puno svega. A kod mene je aparat sa žvakama. Toko je težak. Jao, koliko ih ima ovdje? Oduševljena sam. Moram okrenuti ovo da bih dobila žvaku. Sad ću da probam. Super, radi. Pitam se kakav ukus ima zelena žvaka. Liči na jabuku. Nadam se da će unutra biti slatko punjenje. Jao, nema ga, ali svejedno sam zadovoljna. Mary, vidi kako se moje žvaka razvlači. To je tako zabavno, super. Možda da probaš neki drugi ukus. Odlična ideja. Ali nikako ne mogu da okrenem ručicu i izgleda da je se zaglavila. Upravo si, ne radi. Ali mora da postoji neki izlaz. Mislim da aparat se može rastaviti. Hajde da probamo. Nadam se da si u pravu. Super, uspelo je. Šta bih radila bez tebe, Mary? To je moja zahvalnost tebi, posluži se. A ja ću izabrati neki ukus za sebe. A još bolje je da uzmem odmah nekoliko. Wow, tako je mnogo lepše. Stavit ću još više žvaka u usta.
Drago mi što ti se sviđa. Dakle, nismo se džabe trudili. Nadam se da me ni moj aparat neće razočarati. Verovatno treba pritisnuti dugme da bih dobila čokoladu. Jao, ne radi. Jao, Twix. Imaš dobar udarac, bravo. Nisam mislila da to tako funkcioniše. Super, stvarno radi. Imam već 2 čokoladice. Hajde da nastavimo, želim još. Ovo počinje da mi se sviđa. Veoma zanimljivo. Koliko svega si dobila, svaka čast. Hvala, dala sam sve od sebe. Sad je vreme da ih probam. O Bože, izgledaju prelepo. Ova čokolada se topi u ustima kao neki oblak. Zadovoljna sam. Pogledaj koliko karamele. Zbog toga volim Mars. A Twix mi se sviđa zbog hrskavog keksa. O da. Oduševljena sam. Krećem drugi krug. Nikad nisam jela toliko čokolade, ali sviđa mi se. Ostala je još jedna čokoladica. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da li stvarno nema više? Hajde, radi. Želim još čokolade. Mary, kako si? Jesi li dobro? Ljubav prema čokoladi lošo utiče na nju. Dobro je što ja umem da se zaustavim na vreme. Koliko žvaka. Ne mogu čak ni da ih prebrojem. To je nešto nevjerovatno. Pogledaj, Kate, kakva lepa i krhka čokoladna konstrukcija. Ne smem ni da dišem na nju, da je ne bih srušila. Ali moraš da probaš. Hajde, kreni. Upravo si. Ispalo je super. Čak mi se i svidelo. Želim da uništim sve što je ostalo. Super, i još malo. To je to, završila sam. To je bilo lako i vrlo uzbudljivo. Sad je tvoj red. Krećem. Vidi, i ja tako mogu. To je baš moćno. Mislim da sad možemo to sve probati. Upravo si, neće mogu biti vreme. Moja žvaka izgleda vrlo slatko. Obožavam roze boju. Kakva je metana i slatka. Baš kao što volim. Jedva čekam da probam svoju čokoladicu. Također izgleda vrlo dobro. Vidi kako je nežna. Tako se lako lomi. Mlečni ukus. Imali smo sreće. Kate, smislila sam nešto. Svidjet će ti se moj plan. Pa to je genijalno. Ponosna sam na tebe. Hajde da počnemo što pre. Upravo si, ja bacam, a ti hvataš. Aha. Uhvatila sam. A sad se menjamo. Otvori usta. Prokletstvo, nikako ne mogu da pogodim. Šta je to? Sedi mirno, Mary. Jo, danas očigledno nije moj dan. Nemam sreće. Kako me to nervira. Nema veze, probat ćemo drugi put. Trebalo je odmah da kažeš da si nesposobna. Nijednom nisi pogodila. Dobro je da čokolada nije pala na pod. Nutella, blago meni. Jako volim čokoladni krem. A ja sam dobila opet žvaku. To isto nije loše. Ovaj put žvaka izgleda baš neobično. Liči na pastu za zube, ali sigurno sam da ima bolji ukus. Super, bila sam u pravu. To je mnogo lepo. Izvini, Mary, ali moram da je zagrizem. Super, nisam očekivala da ću dobiti takvu žvaku. Treba mi još. Ne mogu da se zaustavim. Šta? Da li se stvarno već završila? Nema šanse. Šta si izmislila, Kate? Iseći ću ovo pakovanje. Sigurna sam da još ima žvake unutra, samo ne mogu da iscelim. Eto, ja sam rekla. Super, nisam se džaba trudila. Ne možeš ni da zamisliš koliko je ukusna. Vreme je da ja probam Nutellu. Ali kako da je otvorim? To, konačno sam uspjela. Jao, evo još jedne prepreke. Lako ćeš se snaći, Mary. Srećom, upravo si. Vidi, evo mog čokoladnog krema. Baš je lep, zar ne? Jeste, ne moraš da mi ga nabijaš u lice. Izvini, jako sam uzbuđena. Srećna sam zbog toga što sam dobila Nutellu. Ne sumnjam da je ukusna. Vidim da se nećeš zaustaviti. To si tačno rekla. Mary, sva si se umazala. Čekaj. Upravo sam smislila nešto. A šta ako kombinujemo naše slatkiše? Žvaku i Nutellu? Hajde da probamo. Hajde, ti si prva.
Nadam se da se neću razočarati. Sviđa mi se. Super, dakle tvoj plan je uspeo. Pokušat ću da naduvam balon. Možda će ispasti čokoladni. Tačno, hajde da proverimo. Pa, kakav je, Mary? Izvini, nisam mogla da odolim. Tako sam htjela da probušim tvoj balon. Pa dobro, bilo je zabavno. Isprljali smo se, ali sviđa mi se to. Da nastavimo? Naravno. Baš ti lepo stoji ova boja. Kinder jaja, to je super. Jo, šta je ovo? Duge žvake. Baš lepo vise, jel da? Meni se baš sviđa. Neće mogu biti vreme, spremna sam da probam svoje čokoladne jaje. Nadam se da me unutra čeka poklon. Opa, ovdje su dve polovine. Odakle da počnem? Počet ću od ove jer u njoj ima kašika. Super, unutra je igračka. Znala sam da ću dobiti neki poklon. Moram sastaviti delove. Mislim da to nije teško. Jao, kakav slatki medo. Ima čak i krunu. Joj, potpuno sam zaboravila na druge igračke. Vreme da se upoznam sa njima. Ovo također izgleda dobro. Pokaži mi, Mary. Jel to za mene? Hvala, super. Drago mi je što ti se svidjelo. Vreme je da vidim šta je u ostalim polovinama. Čokoladne kuglice sa slatkim kremom. Super. Kako nežno i hrskavo. Savršena kombinacija. Oduševljena sam. Srećom, imaš ga još. Da, znam, blago meni. Poješću to ovako. Čak mi ni kašika ne treba. Dobro mi ide. Vreme je da probam svoje žvake. Odakle da počnem? Izabrat ću ovu. Slatka je. Baš kao što volim. Da bih bolje osjetila ukus, uzet ću više žvaka. Toliko će biti taman. O da, kako sočno. To sam htjela. Vidim da si oduševljena. Vidi, Mary, da li ličim na hobotnicu? O da, isti ste. Kako zabavno. Želim još. Svidjele su mi se žvake. Sad mi se moje porcije čini jako malo. Nisam mislila da toliko staje u tebe. Ovo je potrebno za duvanje velikog balona. Spremi se, sad ćeš ga vidjeti. Jao, stvarno je veliki. Mislim da je vreme da se zaustaviš. Kate, jel me čuješ? Ovdje nema više mjesta. Kakva eksplozija. Eto, jesam rekla. Kako si? Jesi li dobro? Ovo je prava muzika. Stop, gdje ćete? Šta se dešava ovdje? Suzy, šta to radiš? Ko su ti ljudi? Ne ulazi na moju teritoriju, dogovorili smo se. Ovo su radnici koji će mi pomoći da ulepšam svoj deo. Ulepšaš? Šta će ti toliko radnika? Nećeš valjda dvorac da gradiš? Otkud znaš, možda i hoću. Da, uđite, molim vas. Daj mi taj plan. Hej, vrati mi to. Stani, ne možeš preći granicu. U redu, završila sam već. Hvala vam, evo plate kao što smo se i dogovorili. No, koji je to plan, bre? Sad ću da ti pokažem šta je pravi plan. Vidjet ćeš u šta će se pretvoriti moja soba. Napravit ću sebi super kuću ispod kreveta. To je to i ne treba mi nikakve radnike. Samo što imam mali problem sa jastucima. Šta to radiš? To je bila moja ideja. Kuća ispod kreveta. Kako te nije sramota, lopov? Nisi ti izmislila kuću ispod kreveta, zato nemoj da me kriviš. Moja kuća je svakako bolja. Pa da, znam. Jess, dozvoljavam ti da gledaš kako uživam. Ovdje mi je jako dobro.
I ja ću sebi napraviti super mesto, vidjet ćeš. Jao, to su popusti na igračke. Moram da posjetim ovu prodavnicu. Sklonite ruke. Ne smete ništa da dirate. Možete samo gledati. U redu, samo ću da gledam. Niko ne sme uzimati moje igračke. Pogotovo besplatno. Jao, to je Hagi Vagi. Ruke. Znam. Jao. Ovdje je veliki Hagi Vagi. Kako je dobar. Naravno, nemam toliko para, ali rešit ću taj problem dok čuvar ne vidi. Šta se desilo? Osjećam da nešto nije u redu, ali šta? Ćao, kako si? Jao, pričajuća igračka. U pomoć! Moram hitno da odem u svoju tajnu sobu. Kakav užas! Nadam se da me ovdje niko neće naći. Mogu da se opustim i odmorim. Zdravo, pače. Samo da znaš šta sam upravo video. Kakav plašljiv čuvar. Ali ja nisam lopov. Evo sav novac koji imam. Nadam se da će tog biti dovoljno. Suzy, pazi se. Sad i ja imam nešto što mogu staviti ispod svog krevetića. I to nešto je mnogo bolje od običnog čebeta. To je Hagi Vagi čebe. Da, Jess je baš čudna. Vreme je da ukrasim sobu plakatima i ostalim cool stvarima kako bih stvorila prijatnu atmosferu. I ja bih to mogla da uradim. Haha, moja kuća izgleda bolje od tvoje. Ali ne dugo, smislit ću način kako da uljepšam sobu. Što ste napravili ovdje? Tata, mogu li dobiti torbu? Ne, treba mi roze torba, a ne ranac. Želim da budem školarka, a ne školar. Hvala puno, tatice, najbolji si. Kakva lepota, baš su vam lepe kućice. Jao, ko je to? To je Hagi Vagi, to je odlična zaštita od svih stranaca. Dobar dan. Konačno sam donela pisanje. Možete li da ga proverite? Naravno, odavno si trebala. Slušajte, verovatno ste gladni. Hoćete možda jabuku? Imam i jednu kod sebe. Može, hvala. Ups, izvinite, slučajno sam. Sljedeći put daj mi u ruke. Ovo je dobra prilika. Izvinite, ali meni je tabla potrebnija. Našla sam je. Hej, Suzy, gde si? I gde je moja tabla? Kako ću sad učiti decu? Moram da se smirim. Znam jedan dobar način kako da uradim to. Eto ti lopov. Jabuka znači. Eto ti za jabuku. Eto ti za tablu. Monika je moć. Jess, sad imam nešto mnogo bolje od tvojih plakata. Mogu sama da nacrtam bilo šta. Jel mi zavidiš? Šta? Odakle ti tabla? I šta će ti? I onako ne znaš da crtaš. Šta kažeš? Kako si bezobrazna? Sad ću te ja naučiti. Šta ti je? Baš ti lepo stoji ovako. Kao da tako i treba da izgledaš. Vrlo smešno. Morat ću da se kupam zbog tebe. Ideja sa tablom je bila genijalna. Šta može biti bolje od velikog crteža koji se uvijek može promeniti? Ostaje da se soba dopuni različitim lepim igračkama. Naprimjer, ovakvom lampom u obliku jednoroga. Lampa? Kome treba lampa kad postoji rasveta? Gledaj i uživaj. Jao, kakva lepota.
Wow, stvarno izgleda lepo. A šta ja da radim? Sad mi se ne sviđa ovaj jednorog. Upravo si, moja rasveta je mnogo bolja. Šta da radim? I meni treba nešto cool. I već znam gdje da nabavim to. Imam jednog malog prijatelja. Ja sam Hulk. Zli i strašan Hulk. Hej, Quentine, možeš li mi pomoći? Treba mi taj medo. Mogu li da ga uzmem? Mog medu? Obožavam ga. Dakle, ne možeš. Zašto si tako bezobrazan? A ako ti dam, recimo, Nutellu? Ja sam naravno još uvek dete, ali čak i ja shvatam da je to premala tegla. Kako si pohlepan. A možda hoćeš čips? Veliki Pringles. Čips? Da, volim čips. Ali to je malo. Treba mi još nešto. Još? Ostala mi je samo kanta sladoleda. Jel može? Jao, da, daj ga ovamo. Mogu li sad da uzmem medveda? U redu, samo mi daj sladoled. Juhu, hvala ti puno. Idem ja. Šta je to? Gde je sladoled? Znači, odlučila si da me prevariš. Pokazat ću ti ja kako je varati Quentina. Moram u svoju kućicu. Vidi, moj verni pomoćnik. Ova devojka me je prevarila. Sa njom odmah treba nešto učiniti. Naprimer, nacrtati brkovi na slici. Ja sam zli genije. Tako ti treba, varalice Suzy. Eto ti. Očigledno je još uvek nije shvatio da sam ga prevarila. Ali ipak sam uzela medveda. Napokon ću moći da napravim pravo nebo za sebe. Oblaci koji će da svetle. Ovako, ostaje mi samo da upalim svetlo. Kako je lepo! To je mnogo bolje nego svaka rasveta. Svaka mi čast. Sigurno ću ogladniti, tako da mi treba frižider sa različitim slatkišima. Frižider? Tako je. Ali takvog će mi biti malo. Znam gdje mogu naći pravi frižider. Mama, izvini, vratit ću ti kasnije. Jao, šta će ti tako velik? Hrane ne može biti mnogo. Šta? Nema šanse. O, gdje je naš frižider? O, gdje je načos? Ne razumijem. O, gdje sve nestaje? Šta je to? Ne mogu ni na minut da se okrenem. Nadam se da ću barem stići da spasem tortu. Stani! Kćeri, znala sam da si to ti. Kako sam besna! Ne mogu više, moram hitno u moju kućicu. Kako si, Pahuk? Došla sam da se oslobodim stresa. Nemaš pojma kako je teško živjeti sa ovom decom. Samo ovdje mogu zaboraviti na sve i odmoriti se. Milina. Mnogo mi je bolje sad. Gde si bila? I odakle ti torta? Zavidiš mi jer ti nemaš torte. I šta ćeš da radiš sa njom? Piću čaj zajedno sa Hagi Vagi. Gotovo, ne smetaj mi. Bolje da si se podelila sa sestrom. Umorna sam od ležanja. Dobro je kad imaš televizor. Možeš gledati šta god hoćeš.
Tako je, Jess. Meni uopšte nije dosadno. Tako je. Hitno mi treba televizor. Opet sam ogladnio. Idem do kuhinje. Nadam se da se neće naljutiti. Stvarno mi treba ovaj televizor. Tata će me razumeti. Jel? Zdravo, kćeri. Kako si? Ćao. Ne brini, samo sam vidjela da ti televizor stoji krivo. Hvala ti. Stop. Gde mi je televizor? Lopov mali. Kako te nije sramota? Usred dana kradeš. Baš si bezobrazna. Moram u svoju kućicu. Dragi, donela sam ti piće. Hoćeš kolu možda? Aha, znam gde. Aha, sve je jasno. Smiruje se. Hej, zatvori vrata. Kako te nije sramota? Šta si uradila? To je tatin televizor. Sram te bilo. Pa šta, samo mi zavidiš. Sad mogu da gledam i da slušam šta hoću. Ne, ovo je za decu. To mi treba. Kakav užas. Odluveću. Smorila sam se, dosadno mi je. A meni će sad biti jako zabavno. Vidiš šta sam donela? To je plesni batal. Sad ću te srediti. Gledaj uči. To uopšte nije teško. Sad ću da te pobedim. Gledaj kako se to radi. Jao, kako je to cool. Da, baš. Pobedili smo. Čestitam. Sestro, moramo se češće ovako igrati. Upravo si. Hajde da nastavimo.